sam ja tebe rekao? Da ne idi dolnim putem. Sad smo ušli. Zatim svi za njim, pa makar i drti. Može. Pa makar i na Hajnike. Na šanku bumo svi, da, ali ovak, nismo ga u pravu. Ništa, vraća se nazad. Ponovi, idemo. Ženi me čača. Čuj, da smo probali ovo maknuti malo. Skladom. Skladom. Dajte vi motore, ja vam jebam sve gore prevezim. Sve se boji, ne treba dati, evo. Ja vam jebam sve prevezim i garantiram da se ne bo ništa štetilo. Dečki, okrenuti ga, probajte. Najde, onda ovdje. Ajde! Samo ga i napne je, možda ne bude drugče. Ja, ne vre to da je. Hvala sam imao dura. Pustimo li čepu, da uđe unutra i probaj onda odmah. Ne, ali čekaj, daj pali, moraš odmah paliti. Odmah pali. Ne odmah. Dobro, nemoj previše. Evo je. Ali, evo je, diži Sad ovdje. je bolje sela, čini mi se. Ali ne, ovo je džubre gaš. Daj bom te zlijeka van.
Da, svašta se da pravi. To da sam ja znao onda prvi put. Ej! Gore smo trebali iti. Ako nisi sad se rekao. Evo. Daj ovo, još malo je. Idi dole, gdje mi dole? A, ovo, čekaj, ovo. Ne, ovo,